može da se kaže da se nadamo da će pripreme proteći onako kako smo ih planirali. I možemo da se kaže da se nadam da će igrači biti zdravi, to je prioritet i najvažnija stvar da bi mogli da imaju kontinuitet rada, da bi to što radimo ovih pet nedelja i u nekoj nedelji koji su oni sami radili u nekom uvodu koji su dobili programu, spremni ušli u takmičenje. Imali smo pauzu koja nije bila duga, tako da mislim da će da im neće teško pasti ovaj rad koji će je planiran tako da i kroz trening i kroz utakmice i kroz neke analize dođemo do toga da probamo, odnosno da napravimo najbolje i da ono što nas zanima je trenutno to prvo kolo. Takmičenje je totalno drugačije od onoga gde smo bili prošle godine, to znamo. Dosta ozbiljnih klubova, dosta klubova koji su, čak tri kluba koji su prošle godine igrali super ligu, da ne nabrajem tu i Metalac i Kragujevac i neki Bora Čačak i neki klubove koji će sigurno imati ambiciju da idu u viši rang, ali ono što nas zanima u ovom trenutku, kažem, jeste da se kompletiramo, da probamo taj sastav što ranije da formiramo, što neće biti lako, i da kroz rad i kroz utakmice spremni dočekamo početak prvenstva. Jeste važno, ali nije lako. Mi ekipu možemo sformirati sad, napraviti 24-5 igrača vrlo lako, samim što je u ponudi, što će koliko za dan, dva biti ovde nekih igrača, ali mislim da je prioritet da nađemo dobre i kvalitetne igrače koji će napraviti razliku i koji će moći da nose, da nose priču za ove momke koji okosnicu onoga što je ostalo od prošle godine. A ostalo je 11 igrača i dva golmana. Tako da sa 2, 3, 4 igrača iz ove naše lige iz koje smo izašli, koji su mladi, koji imaju 19-20 godina, za koje smo mi negde procenili da mogu da donesu Radničkom nešto, da li u ovom trenutku ili nekoj perspektivi, to ćemo videti. I koji će biti tu sa nama, kažem, uz neka ozbiljna pojačanja. A nije ih lako, kažem, dovesti, jer svi znamo kako igrači razmišljaju, da obično ima inostranstvo, pa da obično im neko kaže da će to biti nešto od toga, pa onda super liga i tako dalje. Ali eto, nadam se da ćemo, bit ćemo strpljivi, nećemo predugo čekati, normalno nemamo prostora, ali u sledećih 7-10 dana mislim da ćemo imati i nadam se da ćemo imati 3-4 konkretna pojačanja. Jedno smo već dogovorili, međutim on je iz privatnih razloga opravdanih, golman Šuljegić će biti s nama tu. On je, s njim smo dogovorili saradnju i on će od srede biti ovde u Pirotu i radit će s nama, i to je jedno od pojačanja koje je dogovoreno i za koje smo mi imali želju da ga dovedemo i uspeli smo to. Da, Lazar je momak odavde i onda smo u nekoj priči, nekoj komunikaciji zaključili. Ja sam, mislim da je to neki ispravan put da treba da bude što više igrača iz Pirota. I po meni neko moje razmišljenje je da, ne znam, 17, 18, 20 igrač, da ne pričam dalje, ne bi trebao da bude neko ko je sa strane. I zato je po meni bilo, oni dečko imaju jedan korektan učinak u ekipi koja je igrao prošle godine, tu je dugo igra u tim klubovima gde je, bit će sa nama tu, on ima ambiciju da se, zna da je takmičenje daleko ozbiljnije, ima ambiciju da se nametne i da proba da bude od koristi. Apostolović isto igrač odavde, koji je imao jedan uzlet, krenuo je dobrim putem, povreda ga je zaustavila, imao je problema, imao jednu dugu pauzu. Tu će doći igrač iz Niša, Krstić, koji ima sličnu priču isto iz Radničkog, koji kao i on ima jednu ozbiljnu povredu, isto je bio maltene standardan igrač Radničkog iz Niša, tako da su to neki momci kojima bi mi da pomognemo, a oni ako budu zdravi, ako budu mogli da donesu nama neki kvalitet, ali o tom potom, kažem, njih dvojica su sad tu, Mali Zaj će biti sutra tu, tako da imamo mi igrača dosta kontakata, imamo dosta priče, ali eto, to treba se realizuje, da se poklope i njihove želje i naše mogućnosti, i kažem da izaberemo najbolje. Nije to ni malo lako, kompleksno je dosta, ali eto, probat ćemo, kažem, do kraja ove nedelje da bar još 4-5 momaka ozbiljnih pojačanja budu tu, odnosno Novajlija, da li će oni biti ozbiljna pojačanja, to ćemo videti. Nekako dovedete zvučno ime, pa ne bude to ne uklopi se ili ne da to što mislite, ali kažem, eto, okusnicu neku imamo od prošle godine, na to ćemo probati da nadogradimo ostalo. A čeka nas nekoliko stvari na ovom sportskom delu, i sami ste rekli, evo, krenule su pripreme, bit će sigurno novih igrača, spisak neki za sada radni postoji, pokušali smo, to je pre svega posao trenera, da ih proverimo, da se raspitamo o njima kakvi su, gde su igrali, a narednih dana će ovde biti u Pirotu, pa ćemo vidjeti
ko će ovdje biti, ali svakako da nam je pojačanje da su nam neophodno, to bez daljnjega moramo da imamo više kvalitetnih igrača, imamo izuzetno jaku ligu, ovu prvu ligu u koju smo ušli, tako da moramo na svakoj poziciji da imamo po dva igrača. A tu ste potpuno u pravu. Problem je samo što je malo onih ljudi koji bi želeli da volontiraju, da rade u Radničku. Naravno, svako traži svoj neki interes, a onda opet gledamo sa nekim raspoloživim finansijskim sredstvima šta možemo sebi da priuštimo. Nije loše imati, naravno, i sportskog direktora i televiziju Radnički da se zove, kao što ti imaju veliki klubovi, ali neke stvari su jednostavno možda u ovom trenutku nerealne. Ali da se vratimo malo nazad, znači očekujemo za nekih možda 7 dana da otprilike da se održi skupština, a na toj skupštini ćemo vidjeti pre svega o tim nekim kadrovskim pitanjima šta ćemo i kako ćemo dalje. Znači morali smo da sačekamo pre svega početak pripreme, ali igrači pre svega čine skupštinu, znači jednostavno dosta to nismo mogli da uradimo, ali nadam se da nismo zakasnili i da ćemo uspjeti da pored ovog igračkog kadra gdje je neophodno pojačanja, da malo drugačije ustrojimo i upravu i sastav uprave i uopšte organizaciju fudbalskog kluba Radnički. Znači ja se potpuno s vama slažem da smo Srpsku ligu, čini mi se, malo na mišiće izgurali, ali eto, to je možda moglo tu, a sada verovatno nas očekuje ozbiljan posao. Na kraju krajeva i propisi Fudbalskog saveza nalažu da morate da imate više lica za doček gostiju, sportskog direktora, mnogo toga što jednostavno sada morate da imate. Novi problem će biti što se bukvalno traži profesionalni ugovori u ovoj ligi. Znači, bili su doneti propisi da svi igrači moraju da imaju profesionalne ugovore, sada su, čini mi se, malo popustili, pa 50% igrača će imati profesionalne ugovore. To je opet na neki način novi financijski namet na sve klubove, morate plaćati porezni doprinos. Evo, kao što sam već rekao, u ovoj ligi koja se tretira već kao profesionalna, imat ćemo i neke nove obaveze, a to iziskuje drugačiju organizaciju i vjerojatno više ljudi koji će se baviti ovom problematikom.